Ono što da ne, lepo sam se proveo. Alo bre. Hey, Mr. Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my jiggle down to the floor. Hey, Mr. Policeman, why you wanna holler at me? I just wanna drop my jiggle down to the floor. I veliki pozdrav svima ljudi, s vama je Kotor, dobrodošli danas u moj novi video. Kao što vidite danas imamo nešto jako interesantno. Danas započinjemo novi serijal na mom kanalu. Danas započinjemo serijal prankovi, naravno. Danas ćemo da prankamo moju devojku kako je varam, razumete? Mislim, ne varam ja stvarno, logično. Ali, na primjer, prankat ću je da je varam, kapirate? Ok, znači ja na ovom videu želim da dođemo do 50 lajkova jer ja rizikujem, logično. Da ne raskinem, tako da lagano i valjda nećemo raskinuti to i ako raskinem ubit ću se ozbiljno, a ako ne, stop, tako da, prostit će na meni, verujem ja njoj, tako da lagano, kad bude saznano da je prank, logično, a kad bude čula da je varam, onda ne, okej, i onda to. I da samo da napomenem da klipovi neće izlaziti nedelju dana, zato što radi mi se soba i neću moći nigdje da snimam klipove, tako da cepamo lagano i kada dođemo cepamo svakog vikenda klipove i tako sve do raspusta i ne raspusta do verovatno ćemo raditi daily upload, tako da uživajte u videu. Halo se čekamo, tako da Halo. Halo. Šta radiš? Evo mi idem do prodavnice, ti? Ništa, evo sedim malo i slušam muziku i razmišljam da ti govorim nešto. Šta? Pa ne znam kako ti kažem to, znači naljutit ćeš se. Pa šta si uradio, šta je bilo? Pa teško je reći. Šta si uradio, alo? Pa teško mi je da kažem. Govori. Prevario sam te. Molim? To što si čula. Si ti normalan? Jesam. Ne bih baš rekla. Pa ono što da ne, lepo sam se proveo. Alo bre. Šta bre, alo? Tebi stvarno fali nešto u glavi. Ne fali mi ništa. Fali. A šta fali? Pa malo mozga. Imam mozak, hvala Bogu. Prazan. Aha. Da. Okej. I šta sad? Ništa, šta hoćeš? Ti stvarno nisi normalan. Jebik. Ajde, ništa, raskidamo. Zašto? Šta sam uradio? Pa prevario si me. Nisam. Jesam. Prevario sam te, ali to se ne računa. Što se ne računa? Pa nisam sa njom u vezi, nego sam sa tobom, a ja sam sa njom bio u kombinaciji. To je drugo. Nije. Ma ne. Ne. Ja ti kažem. Alo. To ti nije prevara. Nego šta je? Pa prevara ti nešto drugo. Aj molim te. Jebik. A ko je to? Ko je to? Pa neću ti kažem. To je tajna. Velika ti tajna. Pa jebi ga. Imaš sa čim da se pohvališ drugovima. Tako je. Pa baš što da ne ja se malo pohvalim. Da vide... Šta?
Što da ne, malo ja da se pohvalim kad već mogu i to je to. Jebi ga, ti se hvali. Bolje se pohvali kad nađeš novu ribu, pošto više nemaš. Ček, zašto? Šta sam uradio? Šta si uradio? Brate. Pa prevario si me. Nije to prevara. Nego šta je? Prevara je nešto drugo. Aleksa, ne pravi se budala. Nisam ja budala. Rekla sam ne pravi se, nisam rekla da si budala. Slušaj. Okej. Ja, pa šta ćemo sad? Ništa, da raskinemo. A ne bi, izvini, neću više nikad. Alo bre. A ono što da ne, šta, moram i ja, šta ti si otišao tamo i šta ja da radim sad? Ja nemam snike. Dobra, i onda ću ja ovdje da varam i ću kažem ti si tamo i ja ovdje nemam, ti ovdje nisi i ovdje nemam s nikim. Pa ono, žao. Možeš tako. Pa ti ne Možeš smiješ, tako. ja smem. Ti ne smiješ, ja smem, kapiraš? Alo. Pa ono. Šta da radim, malo ti prenkam ovo ono, tako da ovaj prenk je Jesi ti normalan? Ej, jebi ga, šta da radim? Aleksa, pitam te jesi normalan? Jesam, što? Pa ono šta fali, nisam imao ideju za klip. Još ja onako blago, ono smireno. Pa ono, video sam da te, da ne Veruj kažem. mi da si bio pored mene, zaklala bih te. Ne bi, ne smiješ ti to meni. Šalim se. Ti stvarno nisi normalan. Aj, pozdravi sve koji te gledaju. Pozdrav za sve, lajkujte i subscribe-ujte. Ja sam posle ovoga mrtav 100%, tako da ja rizikujem moju glavu zbog vas, jebi, nema veze. Ljudi, mogu reći slobodno da je jedan od boljih na Balkanu prankova, to što se bukvalno palila i sve, tako da ono, mogu sam ja da ne jebem, a mogu sam i da raskinem, tako da ono, ta sreća ima dobru, tako da lagano koja mi veruje i sve, tako da uvijek treba tražiti uvijek, tako da ono, lagano. Tako da ljudi, ako se ovaj video bacite like, share ili komentar i naravno postanite deo člana Kotor armije, tako da obavezno probajte to jer će vam se svidjeti kao i uvijek i imate od Kotora. Pozdrav.